pode. Dobrodošli u moj novi vlog! Kako se zvao? Dakle, ništa od moje jutarnje rutine u ovom videu, s obzirom da je vanredno stanje u Srbiji i da li su... Srbiju! Pa to je leskovac! Mala ga prešaltala po leskovac. Ovaj... Odletat će nam... Aaaa, krpa! Danas smo ostali malo kasnije, s obzirom da je vanredno stanje u Srbiji. Tada smo dali sad zajimalo odluška. Spavili smo danas do 12. Dok smo se spremili i sve slično, s obzirom da treba da radim i neko slikanje. Sad je već 2 sata, ja sam jutro spojala samo Marbles čokoladicu i Vanja isto i to je to što se tiče obroka za danas. Sada pijemo kafu, onda ćemo nešto da jedemo i onda ćemo da radimo trening. Kao što sam objavila na Instagramu juče, već nedelju dana uopšte nisam trenirala s obzirom da sam bila malo prehlađena. Posle sam imala ženske probleme, bukvalno nisam mogla da ustanem 4 dana iz kreveta iz nepoznatog razloga, inače nemam tako neke probleme što se toga tiče. Ali danas ponovo počinjem sa treninzima i Vanja isto nije trenirao nekoliko dana. Tako da za vreme ove epidemije, ovog koronavirusa, trenirat ćemo najverovatnije na terasi, u stanu i napolju. S obzirom da su sve teretane zatvorene u Srbiji, a verujem i u drugim državama, potrudit ćemo se maksimalno da vam pomognemo oko izbora vežbi i treninga i sad ćemo to snimati putem Instagrama i YouTube-a. Tako da, ljudi moji, verujte mi, većinom možete da održavate ishranom ono što ste do sada postigli, nemojte da odustajete i možete da postignete dosta dobre rezultate, čak i u kućnim uslovima. I krećemo samo jako. Završavamo kafu i javljamo se posle. Ljudi, mi ćemo treninge raditi u principu na terasi i u stanu, s obzirom da nam je terasa dugačka, da možete raditi 30 iskoraka u jednom pravcu, ukolo 15 metara. Među ostalog, ljudi, možete da raditi i čučanj sa džogerom. S obzirom da smo videli da je aktuelno da svi vade džoger i rade treninge, mi ćemo isto to da radimo. 100 grama! Dobro, teže. Šalim se ljudi, nećemo raditi s ovim stvarima, ja u principu što se tiče treninga imam trake i tako neke rekvizite, moći ćete da radite i bez toga, moći ćete da radite i sa trakama i sa svim tim. U principu radit ćemo svakakve neke vežbice. Komšija, nije mu jasno. Inače, ovaj komšija preko puta se snabdeo toalet papirom, ja mislim da otvara se tera za koji dan, pa se je batao premium. Da bog da se isra. Ljudi stvarno nisu normalni. Tako da, ako vam je nestalo veca papira, meni se čini da moj komši je otvorio prodavnicu uskoro. Da počinj ti istina, ali ima prvi na kraju ono... Trenutni shape. Sad ćemo da pripremamo pirinčani griz, to će nam biti obrok pre treninga, s obzirom da sam vam rekla da bukvalno ništa bi smijeli. Krećemo! Inače, jedan od narednih videa planiram da bude neki zdravi obroci koje pripremam i da budu bez proteina ili ovako bar bez šejka i slično, kako biste mogli svi da napravite. Uzimam pirinčani griz. Ja ovaj uzimam uglavnom, ne znam da smo uzeli u Maxi ili u Rodi, nisam sigurna. Dakle, dobijete kao ona kesa čipsa kutija, ali dobijete 30 grama unutra. Uzimam 3 kašike i sad pomešam samo sa malo vode. Ovako sve sjedinim. Vidite, to će biti ove teksture, da se ne bi zgrudvalo, sam malo pomešala sa vodom. Znači, sad ću malo samo barbell shake-a da stavim. Ovako, otprilike. I sad ću stavim to samo malo mikrotalasno. Inače, pripremam uglavnom tako što stavim u šerpu da se ugreje. Ovo je eksperiment, tako da ako ne uspe... Sada ću da dodam ovaj griz i da pomešam sve opet zajedno. Close your eyes, only got one eye, just put your trust in me. Thank you.
jedan oko, što imala sam neki problem sa stomakom, doktor mi je u cijepu rekao da izbjegavam gazirano, da ga ne pijem uopšte, tako da koluzirao, sam prestala skroz da pijem, no ako izgleda nisam pila imam dve nedelje da sačekam da mi se smiri stomak. Posle dve nedelje pauze od treninga definitivno mi je trebalo nešto sa kofinom. Vanja i ja ćemo da radimo zajednički trening, odnosno on će da radi sve što ja radim. Ništa od ovog Vanje. Sad krećemo sve iz početka, još dva kruga. S obzirom da sam napravila dosta veliku pauzu, uradit ću tri kruga ukupno. Look at those palm trees, damn! Gotov trening, sad ćemo da vam editujemo sve videa koje smo pripremili danas što se tiče treninga. Rekla sam na Instagramu da ću se maksimalno potruditi da vam svaki dan izbacujem treninge. Na Instagramu ili na YouTubeu da bukvalno svakodnevno imate neke ideje da vežbate. Danas smo snimali i trening za zadnjicu koji ću ja raditi sutra. Sad ćemo da se bacimo na edit toga i na edit ovog vloga. Želim da se svi zajedno pokrenemo i motivišemo, tako da imam jednu super ideju za naredni video. O tome ću vam nešto reći malo kasnije čim se istuširam i sredim i sve to. Sad ću malo se istaglim i onda se tuširam i onda vas javljam. Ljubav vas. S obzirom da moramo odmah da krenemo da editujemo, uzet ću ovaj Barbell milkshake, onda ćemo da napravimo nešto da jedemo. Potencijalno ćemo da pregladnimo dok ovo sve sredimo. Sada je 8:15, do 9:15 bi trebali sve da izbacimo. Bacimo se na edit, pa najsedan kasnije pokazat ću vam što ćemo da pripremamo. Razmišljam da napravim ili neke burgere, pošto mi za to treba malo vremena. Sjedno za nekih sat vremena. Stanje je sljedeće, 12 sati uveče, mi smo editovali video od 8 do sad, bukvalno, to jest Vanja je do sada, jete upravo ga izbacio. Stomak mi se uvukao, apsolutno mi nije dobro, ide prva pomoć i neplanirani cheat day. Ja nisam sigura da ću ja ovo jesti. Ja sam već izbacila svoj trening, moj trening je izašao. Vanja piše tekst za njegov trening. E, od sada ćemo svaki dan da stavljamo treninge, ishranu i svašta nešto. Je li tako, ljubavi? Da.
PMS edition. Bez PMS. 30 dana mesečno. PMS edition bez PMS-a. I sad ljudi, dobrodošli u dan 2. Samo ću prskim da vam pokažem kako pravim burgere. Dakle, uzmem piletinu, ovdje ima oko 300 grama i sad ću ovo samo da sameljem unutri bulitu. Evo kako to sada izgleda, dakle, bukvalno piletina je ko pašteta. Sada samo začinim. So, pečenu piletinu i origano. Dodajem kokosovo ulje. Evo kako to za sad izgleda. Dakle, bukvalno pečem kao i normalne pljeskavice. Evo, sve gotovo. Stavljam jednu ploču rice cake-a. Dodajem senf. Inače, senf koristim onaj delikates sa što manje šećera i masti. Sada to sve razmažem. Ovdje sam iseckala iceberg salatu, tako da sad dodajem to. Zatim, pljeskavice su gotove. Još malo iceberg salate. Dodajem ovaj barbecue sos iz Pan Sporta. Još malo senfa. Miks začina. Sada preklopim sa još jednim. Ljudi, ovo je brutalnog ukusa. Možete dodati još tipa krišku paradajza ili slično koliko to volite. Možete i malo kečapa. Obvezno probajte i javite mi kako vam se sviđa. Upravo smo završili snimanje današnjeg treninga i snimala sam vam neke super recepte. Meni će danas biti rest day, s obzirom da sam jučer odradila onaj trening za cijelo tijelo i bukvalno se raspadam. Poslije 10 dana nisam trenirala, dobila sam upalu i u ramenima i u nogama. Želim da vam kažem da sam bukvalno, iako je ovaj karantin jedna nepozitivna stvar i naravno da je užasno ovo što se trenutno dešava i da je jako tužno. Međutim, što se tiče fitnessa, vidim da se mnogo ljudi pokrenulo i da mnogo ljudi je dobilo tu neku želju da krene sa trenizima, da krene s iskreno, možda neki od vas imaju više vremena. Tako da sam odlučila da krenemo još jače, još bolje i da bukvalno svakodnevno izbacim neki trening ili predlog za obroke, da se svi zajedno pokrenemo, motivišemo, inspirišemo i pokidamo u ovoj godini. Ono što su neki moji planovi za dalje, kao što sam rekla u prethodnom videu, želim da promijenim trening, želim da promijenim rutinu i sve sam ja to promijenila na 2 dana. Međutim, sam se razbolila, pa sam imala ženske probleme, onda posle krenuo karantin, tako da ništa što se tiče mog treninga u teretani. Sada ću u toku vikenda da napravim još plan što se tiče treniranja za cijelu narednu nedelju. Napravit ću plan što se tiče ishrane, s obzirom da želim da krenem na definiciju koja je već 2 nedelje u propalom izdanju. Odlučila sam da vam snimam cijel taj proces i da bukvalno, ukoliko budem mogla, svakodnevno da vlogujem. Dakle, neće svaki dan izlaziti video, ali ja ću se potruditi da svaki dan vam snimam bar nešto, pa onda spojim u više vlogova. Trudit ću se da videe budu 2 do 3 puta nedeljno i da se družimo što je više moguće i putem Instagrama i putem YouTube. Sve o promjenama koje uvodim od ponedeljka ću vam pričati u narodnom vlogu. Dakle, tada sam planirala da uradim jedan kitchen tour video, da ću vam pokazati koje su to sve namirnice potrebne daže ako želite da počnete sa ovim healthy lifestyle-om. Također ću vam pokazati i nešto što se tiče opreme u kućnim trenizima, ukoliko se odlučite da nešto od toga kupite. I također ću vam pričati još o nekim stvarima. I također, čekaj da prođe ovog konjina. I također ću vam pričati o svim ovim stvarima koje treba da obezbedite, da pripremite i slično ukoliko želite da zajedno sa mnom počnete ovaj izazov od nekih 8 nedelja. Tako da, to bi bilo to. Pišite mi koji su vaši ciljevi za dalje, kako mogu da vam pomognem, koje treninge želite da snimam, kakvu ishranu želite da snimam, šta vas to sve zanima, s obzirom da sam se baš onako aktivirala i dobila sam baš mnogo veliku želju. Svaki dan nešto snimam, svaki dan vam nešto pripremam. Kroz 2 dana izlazi novi video, imam milion i jednu ideju. Ljubim vas puno, hvala što ste gledali i vidimo se u narednom videu. Ćao!